14. februara vinari i vinogradari iz Jabuke izašli su u svoje vinograde. Vinogradari i vinari udruženja Grozd iz Jabuke po starom dobrom običaju izašli su 14. februara da simbolično počnu rezanje vinove loze. Zbog čega su na dan zaštitnika vinara i vinogradara Svetog Trifuna izašli u vinograde, pitali smo. Danas smo izašli koji svake godine na Svetog Trifuna, orežemo jedan, dva čokota simbolično da započnemo godinu. Danas je bio i sveštenik, osveštuje, to je tako započinjemo, a kasnije krojimo kad bude vreme. S tim danom počinjemo, kao zvanično kreće posao u vinogradu i narednih, hajde kažem, 8 meseci moramo da budemo prisutni u vinogradu da bi nešto uradili. I meni je drago što, evo kako je vreme kišovito, da je došao ovoliki broj ljudi da podrže ovo, da nastavimo to, tu tradiciju. Zato što je danas naš dan i mi ga svake godine tradicionalno obeležavamo. Vinogradari iz Jabuke se trude da se što više vinove loze zasadi oko sela koje je nekada imalo na desetine hektara pod ovim voćem. Imamo oko 315-320 čokota. Imao i moj deda, otac, pa naravno i ja, oko 520 ovde, što sam ja zatekao. Jedan deo sam izvadio, zasadio sam kruške, a ovih 300 i nešto obnavljamo svake godine. Trenutno sam kao penzioner, krenuo da radim ono što sam odavno imao želju. Uzeo sam nešto što je meni ležalo na srcu od uvek i volao sam da nešto napravim, da kad budem imao malo više prostora, to jest kao što sad imam više vremena, da se bavim sa vinogradarstvom, to jest i voćarstvom. Pa u vinogradu imam negde 18 ari. Pored vinograda imam malo voćnjaka, povrtarstvo malo, tako. Ukoliko se mladi okrenu vinogradima, onda ima šansi za vinogradarstvo u Jabuci. Mislim da ima, ali gde hoće da radi i mladi. Jer sad je problem, svi su zaposleni većinom kod privatnika, po 12 sati, malo vremena, a vinograd traži taj dan, ako se ne uradi, sutra ne dolazi. To je ljubav od malih, ono od malena, uz oca, uz dedu, svakodnevno ovde, blizu nam je kuće, tako da svakodnevni odlazak u vinograd, s tim sam i zavoleo to. Sem simbolične rezidbe, većeg posla nije bilo u vinogradu, ali to ne znači da uskoro ne sledi i prava rezidba. Pa rezidba zvanično od danas, ali mi malo kasnije krećemo. Zbog prošle godine nas je mraz omeo u tome, posle kiše, takva je godina bila kako jeste, ove godine nadamo se da će biti bolje. O isplativosti posla vinogradari ne pričaju mnogo, više pričaju o ljubavi kojom su posvećeni poslu. Kada su u vinogradu, nije im ništa teško. Vinograd je u fazi, kako da kažem, u startu je. Ono malo nešto vinograda što imam nije baš naj, i hoću da to proširim i da obnovim ono što je staro bilo. Koliko isplativ ne znam, ali ljubav je to, to je... Nema, ja mislim, tu da se nešto isplati, ali volimo to i to nam je neka i zanimacija i tradicija. Nije težak, ali je zahtevan. Kad se radi sa voljom, onda nije nikakav problem da se radi to što srce hoće. Sveti Trifun je svečano obeležen u Jabuci. Kiša je padala, što bi stari rekli, bit će dobrog roda i godina neće biti sušna.